Aleksandar Nešić iz sela Zuce po struci je profesor u grafičkoj školi. Njegov radni dan se ne završava kada zvono označi kraj nastave, već kada su životinje na farmi namirene, a štale očišćene. Niska plata u školstvu od koje ne može da se izdržava porodica bio je samo jedan od motiva da se Aleksandar okrene selu. Drugi motiv je bio usmeren ka tradiciji koja je morala na neki način da se sačuva. Naš sagovornik se seća dana kada su njegovi baka i deka gajili i prodavali od svega pomalo i od toga gradili kuću i neki bolji život za sebe i svoje potomke. Na imanju predaka gajio se spanać, kupus, jabuke, med i nešto malo živine. I sve se to na konjima nosilo do beogradske pijace Kalenić. Danas porodica Nešić proizvodi kravlji sir koji prodaje na toj istoj pijaci. Mi smo rođeni ovde, tako da to je neka tradicija porodična. I da vam kažem nešto, smatram da ovo naselje više nije selo, da je to preraslo odavno. Selo, da to sad jedno moderno naselje sa izlazom na autoput sa 15 minuta do Beograda, tako da to pruža velike mogućnosti za plasmanom proizvoda koje mi na ovom našem gazdinstvu radimo. To je porodična tradicija, ja sam to, kako ste rekli, nasledio od svog oca, naravno i od svog dede, i nisam hteo da ukinem tu tradiciju, nego sam nastavio, bez obzira na svoj posao koji radim, ovo radim dodatno kad dođem sa posla, i da vam kažem nešto, meni je uživanje, ja to sam nekom ljubavlju i uživanjem radim, jer znate, ako nema te neke draži, neke ljubavi prema nečemu, vi ne možete to ni da radite. Tu nam je mehanizacija, tu je kompletna moja porodica, bukvalno baš to kao što ste rekli, svaštarska proizvodnja, ali uglavnom su se bazirali malo na proizvodnju tog mleka i sira, mada imamo ovce, imamo svinje, imamo koke, znači sve ono što jedno seosko domaćinstvo, što kažu, treba da ima, mi to posjedujemo. Poljoprivreda je porodici Nešić dodatni izvor prihoda, zahvaljujući kravama i siru koji naprave. Kućni budžet se dopunjava i bolje se živi. Blizina grada im u velikoj meri trasira put do kupaca, ali i kvalitet je presudan, pa na njihovu tezgu već godinama dolaze iste mušterije. Na farmi se nalazi svega 7 krava, o kojima brinu svi ukućani, sin, žena i naš domaćin. U razgovoru saznajemo da ovako jedna mala farma može da donese zaradu koja se kreće u rangu prosečne plate u Srbiji. Mi smo jedna mala mini farma, znači nismo neki veliki proizvođači, ali eto tako možemo da opstajemo na tom tržištu. Pa da vam kažem nešto, tu nisu neke tačne mere, ali od 40 do 50 kg sira na nekom nedeljnom nivou, što je znači mesečno između 100, 150 do 200 kg. To je dodatna delatnost, pa samim tim i dodatni prihod. Ne verujem da bi od tog prihoda moglo da se živi, ali naravno kad imate, što kažu, dve kase, jednu za jednu radite na jednom mestu, na drugo radite na drugom mestu, to nekako može, presipa se iz jedne u drugu i vi onda tako i funkcionišete. Kad je reč o subvencijama države, Nešići se do sada nisu mnogo na nju oslanjali, uspevali su sve sami da naprave i ulože pare u nove investicije. Nismo se do sada oslanjali na subvencije, dosta je dobro, pozdravljamo to što država želi da pomogne. Mislim da bi možda moglo i da se nađe nekih mogućnosti da se to malo bolje pomogne, da bude jednostavnije neki metodi, da se jednostavnije dođe do subvencije, ali dobro, kako je, tako je. Ima, naravno, u svakom poslu ima i dobrih i loših strana, verovatno i u tim subvencijama ima i dobrih i loših, da ne komentarišemo sa to, pozdravljamo što hoće da nam pomognu, da vidimo samo kako je najbolje iskoristiti tu pomoć. Ima li prostora za neko proširenje, možda za modernizaciju objekta? Pa da vam kažem nešto, uvek postoji mogućnost za to i morate i da razmišljate u tom pravcu, i ako nema ambicije za nečim boljim, onda to nekako ni ne pije vodu. Objekti u kojima se krave nalaze nisu na zavidnom nivou, pa bi modernizacija istih bila više nego dobrodošla, sa aspekta dobrobiti držanja životinja. Farma porodice Nešić je trenutno u procesu aplikacije ili podnošenja zahteva za projekat dobijanja podsticaja od Svetske banke za nabavku nove mehanizacije, u čemu im mnogo pomaže savetodavna stručna služba u Beogradu, koja ih vodi kroz obaveznu i složenu dokumentaciju. Sa ovim gazdinstvom smo se sreli sad kad su rešili da konkurišu za projekat Svetske banke, odnosno za subvencije Svetske banke za kupovinu novog traktora. Oni su se za to odlučili.
U procesu su prikupljanje dokumentacije za aplikaciju, imaju svu našu logističku podršku i ispunjavaju sve uslove, znači imaju stočarsku proizvodnju koja je manja od 20 muznih krava, što je ovaj uslov da imaju, ispunjavaju dosta toga što se tiče uslova za dobrobit domaćih životinja, nešto će u toku ovaj narednom periodu kada bude počela aplikacija i doraditi što budemo procenili i videli da su propusti, tako da oni imaju, da kažem, velike šanse, imaju kompletne uslove da apliciraju i velike šanse da ispune i da dobiju te subvencije, što se nadamo da će priča tako da se završi. Radmila Koprivica ispred Savetodavne službe Beograd kaže da poljoprivrednici ne treba da se plaše i ustuknu pred papirologijom za podnošenje zahteva, jer su savetodavci uvek tu da pomognu kako bi se što lakše došlo do podsticaja. Nije teško aplicirati i dokumentacija, ne mogu da kažem da nije obimna, ali uz pomoć savetodavne službe to je apsolutno izvodljivo. Neka se nama uvek jave i svim savetodavnim službama na teritoriji Republike Srbije i vidjet će da to uopšte nije teško i nije problem. I moram da kažem, nešto govorimo stalno o subvencijama, ja to uvek na kraju moram da kažem, da se najmanje koristi ona subvencija koja je proizvođačima najdostupnija. To su savetodavci. Svaka pomoć savetodavaca, savetodavnih službi Srbije je besplatna i mi smo jedna, da kažemo, subvencija države koju trebaju poljoprivredni proizvođači da koriste. Lepa poruka za kraj koju valja ponoviti i imati na umu, to je da su savetodavci najdostupnija subvencija koju država nudi i zato se još jednom apeluje na poljoprivrednike da u svakom trenutku prihvate besplatnu i dragocenu pomoć struke. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.